Dobro jutro svima, nadam se da ste dobro. Ja sam krenula upravo na slikanje koje sam rekla da ću snimati. Snimam intro za YouTube. Izvinjavam se što pričam ovako tiho, sestra mi spava u drugoj sobi pa ne smem da budem baš glasna. Idem sada kod devojke, svi je znate na Instagramu, Jojo Braids. Ona pravi one lude kikice. Našminkala sam se polu, ostalo je još malo da doradim i maskaru da stavim. Jako sam uzbuđena zbog ovog slikanja, mislim da će biti baš ludo. Ponela sam i ovaj stalak kako bih sve snimila. Drugarica Maša će biti tamo sa mnom, snimat će sve što budemo radile tamo i ona će se slikati. Tako da jedva čekam da provedete sa mnom ovaj dan. Malo pre sam vam snimila formu koju sam se spremala nedelju dana i jedva čekam posle da idem do detoksa, da jedem. Ko ne zna za detoks, ostavit ću link najbolji restoran zdrave hrane ikada. Jedva čekam da jedem. Mrtva sam gladna i tako da ne znam koliko sam puta do sada ponovila, ali jedva čekam da se slikam. Dumba! Mi samo rep sad. To. Pusti se. Ma, ovo treba tvojeći da ti smažemo, I ovako, ja sam stigla kod Aleksandre, sad ću da vas upoznam, imam samo da opere ruke. Maša treba da dođe za koji minut, ja sam završila kosu, lepo ispalo i kao što sam rekla, jedva čekam da se slikam i da se snimam, što je dobar ovaj ring light, ulepšate, prelepo. Misli da imaš ovakvu kosu? Užas. Dođi, zada, evo je, čekaj, evo je Aleksandra. Ona će da nas slika i da nas snima, mene i Mašu. Ostavit ću njen link u opisu videa. Tako da, Aleksandra je napravila one fenomenalne slike prošli put za koje ste mi se svi javljali da su fenomenalne ispale. Bravo. Evo je Maša. Maša je došla. Ćao. Maša će mi pomoći danas da me snimi za vlog. Ćao. Ćao. Pošto su Maša i Aleksandra dole, čekaju me da ja se doteram. Ponela sam šminku samo da doradim malo oči, da stavim maskaru. I to je to uglavnom. Nemam ništa drugo. Mrzim da se sijam, to mi je nešto najgore. Stavljam na oči hudinu paletu prvu. Tačnije, samo dorađujem ispod oka. Malo da bude mačkasto ovdje. I ovdje. Prava mačka. I uvek na dekolte, jer to volim najviše da sija. Mašo! Ponela sam ti da ti vratim highlighter. Posle 100 godina!
Ko je ovo? My bestie! Još što je boli glava naša. Robica. Mi je ovo zelena. Ja moram da pokažem haljinu koju mi je moja draga Tamara dala za snimanje. Konačno je uradila kese, fantastične su. Haljina, samo da izvadim, žuta. Bukvalno ne može na snimku da se dočara koliko je lepa i jedva čekam da vidite slike. Želim i tebe, ovo, da snimamo, držimo video. Kvanja. Znaš, ovo je bilo kao dobro. E, to da malo igraš, jel? A ne. Sad, kafe. To je dobro. Da. Pa ćemo isto sa stolice, ono. Maši! Ljudi dragi, mi smo završili slikanje. Evo je Maša. I evo došli smo, kao što sam rekla, u detox restoran. Čekamo palačinke koje nisam jela nedelju dana, bre! Ako je toliko. Ako jeste, od srede. Sreda do sreda. Čekamo palačinke, uzeli smo tri kolore. Znači to, slušajte me sada, šta da poručite. Tri kolore sa belom čokoladom. To je samo za posebne ljude ovde. I ajde, gledaj mene i ajde. I snimit ću kad budu došle, pošto sam toliko sam gladna. Toliko sam gladna da jedva čekam da jedem. Posle idem kući, treba da šminkam sestru i posle koma, bre. I ovo su te čuvene palačinke.
I evo, mi smo završile sa detoksom. Plašilo mi se, malo sam bila vruća. Mašo, kako su ti se dopale palačinke? Ajde. Prelepe su bile, ubila sam se od hrane. Ne znam kako ću dalje. Istina. Nećemo jesti do večeras, tako? Vidjet ćemo. Šalim se. I konačno sam stigla kući. Jako sam umorna, ali sam toliko zadovoljna. Znači, bukvalno, ne znam, ne mogu opisati, ne mogu skinuti ovaj osmijeh sa lica, koliko ono što bi neki rekli da je fake, stvarno nije fake i ne znam, puno mi je srce kad tako se zadam nešto 100% i kad uživam u tome što radim. Jedva čekam da vidite i slike i snimke. Ostavit ću link mog Instagrama ovdje kako bi vidjeli slike. Nikad nisam znala da je to slikanje, snimanje, sređivanje. Idi tamo na frizuru, pa se našminkaj, pa se obuci, pa se presvuci. To je sve preteško i ono prošlo slikanje mi nije bilo naporno koliko ovo, ali je ovo bilo zanimljivije što se tiče garderobe. Menjala sam total neke stilove i to što pravim, što sam pravila ovo, tačnije ovo sve sam ja osmislila sama za intro YouTube-a. Tako da evo čekam da vam predstavim uskoro novi intro na YouTube-u. I vidjet će biti sve bolji i bolji i što se tiče kvaliteta i što se tiče nekih tema. Generalno, dosta mi je pisalo da ne prestajem da snimam, da vam se dopada i ja uživam nekako u tome i da vam se ne dopada. Tačnije, mislim da uvijek postoje neki ljudi kojima se ne dopadaju nečiji videi, pa tako i moj, ali dobro, i za svakoga ima mesta na YouTube-u, tako da mislim da će biti to sve kako treba. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video, nadam se da ste uživali koliko i ja. Ako vam se dopa ovaj video, obavezno ga lajkujte i prijavite se dole na kanal. I polako smo krenuli do 700 subscribera. Ljubim vas puno i vidimo se u nekom od narednih videa. Ćao!